Dakle, najposećenija, kako na internetu, tako i ovde, sa najviše pažnje, sa najviše potpitanja, bila je debata homeopatija ili medicina, odnosno i medicina. Dva medicinska stručnjaka, jedan ljubitelj prirode zasigurno, verovatno i drugi po predeljenju i profesionalnom, znači profesor Vladan Popović je čovjek zaljubljenog u prirodu, ima na Tari skromnu kućicu, sada je u Aldovu, to je iznad Vrdnika, u jednoj prašumi Fruškogorske kupio nekakav mali divlji posed s kojim se bori i krči. On je ugledan vaskularni hirurg, jedan od najboljih. I doktor Zoran Milankov, oralni hirurg i homeopat. Čovek za koga sam ja čuo da je u tom opredeljenju prema medicini, dakle u homeopatiji, vodeći intelektualac na ovim prostorima, nek mi ne zameri bilo ko drugi. Govorimo o našim prostorima, o našem delu i to je zaista tako. Ja nemam razloga to da krijem. Ta debata je bila jako zapažena, mnogo se o tome pričalo. Između ostalog, složili smo se tada da postoje određena stanja zdravstvena koja su pogodna za homeopatski pristup, postoje ona koja nisu pogodna i to je u stvari taj mali kompromis bio iz koga je kvalitet razgovora pristekao. Doktor Milankov, recite nam kako ste vi rezimirali tu debatu, evo, posle gotovo godinu dana? Evo, dobroveče širokom auditoriju. Prošlo je već, eto, koliko vremena od debate. Ja nisam nešto gledao, ali sećam se čemu smo pričali. Možda je najbitniji moment u celoj debati bio taj da saopštimo ljudima da homeopatija postoji zapravo na dva fronta, kao i većina pojava koje su popularne i dobijaju na popularnoj snazi, kako bi to nazvao. To je homeopatija koja je prava homeopatija i kvazi homeopatija koja se, da narodski to kažem, šlepa uz pravu homeopatiju. Prava homeopatija podrazumeva da homeopata prolazi određeno školovanje, određenu obuku i da nauči i zna da radi homeopatiju. To je okvir koji se zove klasična homeopatija. Ona ima svoje standarde, ima svoje udruženje na evropskom nivou, ima na svetskom nivou saradnju i to je jedna praktično nauka. A kvazi homeopatija je ono što se protura sa strane farmaceutske industrije gde se koriste lekovi u apotekama gde pacijenti sami sebi prepišu bilo koji lek, pa i homeopatski. Tako da za akupunkturu nisam čuo da neko radi sam sebi, ali za homeopatiju znam da ljudi sami sebi vrše uslugu u tom smislu. Na debati smo razjasnili da sama homeopatija u klasičnom smislu kao obrazovanje daje homeopati mogućnost da nauči koje su to hitna medicinska stanja u koja ne sme da dira i u kojim stanjima će da izgubi vreme i da dovede pacijenta u jednu tesnu situaciju i čak je moguće na taj način i ugroziti pacijenta zdravstveno dublje nego što je bio ugrožen. To je bio cilj debate, da pomirimo medicinu i homeopatiju kao jednu integrativnu mogućnost, a da ne pravimo jedno protiv drugog, nego da pravimo saradnju, odnosno ruku pod ruku, da koristimo sve metode koje nam stoje na raspolaganju. Za razliku od nekih vračara i kvazi homeopata i samozvanih filozofa i ne znam kako bi to sve nazvao, ovo je jedna nauka koja je ustanovljena pre više od 200 godina, a medicina se isto razvija u istom tom intervalu, ali medicina je vezana za tehnologiju koja je potpora medicini, a homeopatiji takva potpora nedostaje sve do nedavno. O čemu vam pričam? Pričam vam sada o jednom radu koji smo pre
4 godine počeli, zapravo počeo sam ga pre 30 godina, ali pre 4 godine sam došao u situaciju da se sa kolegom profesorom Marićem, Dušanom Marićem, ortopedom i sa dvoje biologa koji su doktori nauka, da se sa njima nađem i da zajedno ustanovimo jednu metodu koja je tek sad posle 4 godine istraživanja objavljena u svetu u uglednom časopisu koji se bavi matičnim ćelijama. Da vam objasnim, matične ćelije su u svetu medicine neki vrh, a ovo što smo mi uradili, ne želim da budem neskroman, to što smo uradili je jedan proboj izvan okvira matičnih ćelija istraživanja kakav danas znamo. Šta smo uradili? Pa uradili smo praktično jedan homeopatski princip primenjen na eksperimentalnoj osnovi, na biološkim i medicinskim osnovama, gde smo uspeli da takozvani morfogenetskim poljem, morfogenetsko polje počiva na informacionoj strukturi naše DNK. O tome prvi radovi koji su izašli je govorio profesor Miloje Rakočević, njegova knjiga se zove Geni, molekuli, jezik, koja je izašla 1974. godine. Nekako u ta doba sam ja bio još gimnazijalac, jako sam voleo uopšte dezoksiribonukleinsku kiselinu kao jednu mašinu koja jako lepo radi i koja u sebi sadrži neke harmonije. I kao elektroničar sam se već tada pitao da li bi bilo moguće na neki način nadražiti tu DNK i dovesti do nekog efekta. E, to je ono što smo mi tek sada, evo, posle koliko godina uspeli da koncipiramo, da složimo u jednu celinu. I uspeli smo, da sad ne detaljišem, rad možete pogledati preko interneta, pretražite na Google STEM Cell Journal Nova. I moje ime i prezime je Zoran Milankov i Dušan Marić. Mi smo, profesor Marić je naslovljen kao prvi autor, ja sam naslovljen kao drugi autor, imamo još tu saradnika, nas je praktično šestoro. Upravo iza vas se nalazi naziv studije i nalaze se slike. Odlično, hvala. Znači, slikajte telefonom ili nekako, pa ćete pretražiti, naći ćete abstrakt i vidjet ćete o čemu se zapravo radi. Ali ukratko, to je jedan uticaj koji smo elektromagnetnim putem izvršili na ćelije HeLa, odnosno karcinom grlića materice u pitanju, gde smo ćelije uspeli na taj način homeopatskom informacijom, bukvalno, koja je u matematičkom modelu saopštena u elektromagnetnom polju, uspeli smo da izmenimo ćelije bolesne u zdrave, odnosno izmenili smo ih u fibroblaste. Dugo su nas tim povodom kontaktirali, ispitivali, tražili su još dodatne informacije i podatke i na kraju je rad prihvaćen kao takav i mislim da je to jedan od prvih, ako ne i prvi rad te vrste koji je objavljen zvanično. Ja mogu sad digresiju jednu. Ovo što ste vi dali, to je naučno objašnjenje. Ja ću se sad osuditi kao potpuni laik da vam postavim par pitanja, prosto da bi ova reč koja, sem što ide prema našoj publici ovde, ide faktički u eta preko YouTube-a, da bi možda bilo jasnije. Naziv te studije koje ohrabruje jeste uticaj morfogenetskog informacionog polja fibroblasta na zdrave i tumorske ćelijske linije u laboratorijskim uslovima. Fibroblast je osnova ćelije vezivnog tkiva. Jeste. Dobro sam savladao. Blast, znači da... to je blast ćelije. Okay. A morfogenetsko informacijno polje je jedan vrlo zanimljiv termin, u stvari morfogenetsko polje, vrlo zanimljiv termin koji se može preneti i na nešto širu oblast nego ova o kojoj vi govorite. Ako se ja ne varam i ako se dobro osjećam, o tome se govorilo kao ne samo s ovog medicinskog aspekta, nego i sa aspekta svega onoga što formira
nas kao biće, kao ljude. Dakle, neka prethodne veštine, znanja, sve što se može preneti putem delovanja tog polja. Sjećamo se nekoga primjera, davno gde je rečeno malom detetu kad date daljinski upravljač, iako bi moglo svašta sa tim upravljačem da uradi, ono sam pritisne to dugme. Da li ovo što ja sada primećujem jeste u korelaciji s ovim morfogenetskim informacijom polja koje vi govorite? Ja, vidite, ovako pokušat ću da napravim jedno suvislo objašnjenje. Svaka ćelija od koje mi nastajemo kao ljudska bića je zapravo matična, da ne kažem zigot, je najmatičnija ćelija koja možda postoji. Ta ćelija kada počinje svoju deobu od prve deobe pa nadalje do 64. deobe kada ulazi u stanje blastule, ona počinje da poprima na svojoj površini svaka pojedinačna ćelija koja se deli, počinje da poprima receptore. Ti receptori definišu šta će ćelija dalje da bude, u koji će vrstu tkiva da se pretvara. Imate tri osnovna klicina lista sa tri osnovne vrste receptora. Ono što smo mi u ovom radu radili, to je da smo definisali koje su to informacione strukture koje mogu da otvore vrata receptora. Jer otvoren receptor tek može da provede informacije. Mislim da je to najveći domet što smo uspeli da prvo definišemo i otvorimo receptorska vrata, to je jedno. Drugo, uspeo sam da snimim hologram izvesnih vrsta ćelija koje pripadaju određenim klicinim listovima i uspeo sam da u slučaju otvaranja receptora delovanjem određene informacijone strukture klicinog lista na ćeliju, koja je matična, matična ćelija je ista kao prvobitna zigotna ćelija po svojoj DNK strukturi genetskoj, uspeo sam da na taj način izazovem efekat pretvaranja ćelije upravo u onu vrstu ćelije čiju sam matricu snimljenu projektovao kroz receptorska vrata na genetski materijal i na taj način sam izvršio praktično ekspresiju gena. Naši geni ćute mirni dok im se ne izvrši izvesna ekspresija, a ona podleže određenim zakonitostima. To je dosta široka studija. O tome sam počeo da pišem knjigu, ali mislim da je kraj još daleko. Ja nevešto, potpuno priznajem, pokušavam da vas dovedem, da mi kažete ili da ta veza ne postoji, ili da je možda ja dobro ne formulišem. Dakle, da upravo to otvaranje receptora, mi govorimo u drugom delu ove debate, govorimo o izboru u života sa prirodom. Govorimo o tome da su se određeni ljudi opredelili da žive sa prirodom. Ti ljudi su vrlo specifični. Imaćete primjer tri porodice, u pitanju su obrazovani ljudi, intelektualci, ljudi sa dosta životnog iskustva, sa različitim interesovanjima i oni su se na kraju, iako se u početku nisu poznavali, povezali na određeni način u određenu vrstu, kako da kažem, zadruge, u određenu vrstu, u najpozitivnijem smislu, interesne familije. Znači, da li mi u stvari, kada dođemo do stadijuma da želimo povratak u prirodu, osjećamo da pobudu receptora, budimo receptora, ja o tome govorim, dakle, da li u takvom okruženju naš kapacitet da se receptori probude, da budemo zdraviji i sve daleko veće nego što je to svež vazduh, nešto što pojavno je ili što prija očima i bilo šta drugo. Ja tu pokušam da napravim neku vezu, spasite me, evo molim. Da, upravo ste to i napravili tu vezu. Jer uticaj ćelija i genetskog materijala kod otvorenih receptora je međusoban. Ćelije stupaju u kontakt jedne s drugima ne samo preko hemijskih veza, nego i preko elektromagnetnog talasanja koje je evidentno, pošto sam to talasanje i snimio i emitovao, i reaguju na elektromagnetna talasanja. I to čini neku vrstu Wi-Fi-a, odnosno bežične veze koja postoji i između samih ćelija, ali ta bežična veza postoji i između pojedinačnih entiteta kao što su jednaki entiteti, ali postoji između entiteta koji su raznorodni, ali opet se na neki način dotiču.
šta je to kako se mi dotičemo entiteta na ovoj planeti i oni nas. Pa to je upravo taj genetski materijal, jer u našem genetskom materijalu, ako pogledamo genom, vidjet ćemo da imamo sve moguće strukture svih mogućih živih bića nakačene jedne na druge nekim redom koji ja još ne poznajem, ali neki red postoji i evidentan je. I tako da imamo recimo u svojoj DNK i virusnu strukturu virusa koji su pronađeni u dinosaurusu. To možete na internetu pronaći, nije problem. Imate u sebi isto tako i delove bambusa i delove mačke ili bilo koje druge životinje, imate delove bakterija. I na kraju ispada da virusne infekcije kao takve same po sebi kao entiteti zapravo ni ne postoje, nego postoje delovi naše DNK koji su identični nekim virusnim strukturama. I da praktično ako nastaje neka virusna epidemija, ona nastaje u najmanju ruku jednakomerno izazvana i izazivačem i našim unutrašnjim virusom koji se na neki način aktivira čak i između nas. Znači, to je jedno polje, to je jedan efekat polja. O tome možete pročitati jedno istraživanje, jako lepoj knjizi Lynn McTaggart je pisala o tome i knjiga se zove Polje. Pa izvolite, pročitajte, tu ćete vidjeti jako interesantne studije na tu temu. Prema tome, naša genetska struktura je takva da u sebi sadržimo sve moguće entitete na neki način utkane u našu genetiku i ti entiteti na neki način žive u tom polju i mi sa njima sarađujemo. Lek iz prirode nije samo lekovit u smislu hemijske apsorpcije i tako dalje, nego i u smislu boravka u prirodi. Imate studije koje kažu da ljudi koji borave u prirodi i šetaju šumom se jako lepo leče i od najtežih bolesti, odnosno jako teško oboljevaju od bolesti. To je otprilike neka ideja koju vidim da ste vi pokušali i uspeli da utkate u ove debate i to je veliki vaš uspeh. Hvala. Ali vi meni nećete uručiti zahvalnicu, a ja vama hoću, samo da znate. Dakle, ja ću posle sad iz ovoga ću kazati ukratko šta smo mi, kako vidimo naš grad, onda ćemo preći na priču o ljudima. Ali pre toga, evo ja zaista želim javno da vam se zahvalim na doprinosu tokom debate 18.4. U ovoj zahvalnici kaže se za kreiranje efekta debatne zelene sinergije, za izuzetan javni nastup na toj sesiji i za prijateljsku i profesionalnu podršku. Ja vam se zahvaljujem, doktore. Hvala. Znači, da. Izvolite. Da. Možda je ovako ispalo i dobro. Profesor Popović je sa pacijentima, on će možda biti uvodničar na narednoj debati, tako da je to možda i dobra stvar da imamo taj kontinuitet. Sada prelazimo na drugi deo, ali ja ću samo kratko rezimirati. Do danas smo pričali o životu u gradovima, pre svega o životu u našem Novom Sadu. Ne molim vas ostalite. Lakše mi je sa vama. Znači, šta smo, za čega smo se mi to u stvari zalagali? Kad neko pita, dobro, održali ste 20-ak sesija, bilo je mnogo gostiju, postoji li neki zajednički imenitelj koji vas vezuje, koji bi se mogao opisati kao akcioni plan tog vašeg delovanja. I onda sam ja objavio jedan tekst u kome sam naveo nekih 7 tačaka za koje smatram da bi mogli biti zajednički imenitelj, koji bi predstavljali neku viziju Novog Sada 2022. godine. Zašto 2022? Zato što sam svojevremeno bio jedan od onih koji je radio neke pionirske pokušaje na konceptu kulturne prestonice Evrope i taj rad se zvao Visions 2020. Prvo je bilo planirano da bude 2020. E sad polako postajemo žrtva grada festivala, to je jako dobro. Novi Sad je grad mladih, ima najveći kolektiv, univerzitet, 50.000 zaposlenih tamo, vredno radi, svaki dan ide na posao, radi svoj posao, to je budućnost ovoga grada, takav grad i treba da bude grad kulture, pa i festivalske kulture, znači jer kulturna prestonica Evrope je pre svega shvaćena i u Evropi kao neka vrsta
kulture kao privrednog izazova, kao delatne grane, gde grad živi od te vrste usluge i to oni koji su u početku radili vrlo jasno shvataju. To nije smotra elitne kulture koje traje jednu godinu. No, takvo opredeljenje nosi sa sobom i određene žrtve. Događaje, graju, muziku, buku. I sad polako će se desiti da i kulturne prestonice jedu svoju decu i oni koji su juče bili mladi, priželjkivali to, možda će se umoriti, pitaće se da li nam je baš sve ovo trebalo ili smo trebali drugačije. No, naravno, dileme su uvek dobrodošle, dok imamo dileme, dotli postojimo. I sad ja kažem, ja već imam dilemu, jer kada je moja porodica došla u Novi Sad 1995. godine, došli smo svojom voljom, za razliku od mnogih ljudi koji su tada došli nevoljno, sa mukom, teškom, sa teškim problemima, bez svog opredeljenja. No, na svu sreću, ovaj naš grad ima čarobnu moć da nas sve nekako okupi, nekada se malo kao rogovi uveći rvemo, nekada pronađemo zajednički modus. Ja kažem, mi smo došli dobrovoljno u jednu divnu ulicu u centru grada, kao naslikana. Znači, idila. Moj porodica ništa nije vezivala za Novi Sad. Nikoga svog nismo imali, nismo studirali ovde, ali blizina našeg rodnog grada Vrbasa, prosto nam je uvek delovao Novi Sad kao idealno mesto za porodičan život. Kao nije džungla kao Beograd, nije malo mesto kao Vrbas, tu je reka, tu je park, tu je istorija, kultura, fenomenalno. I mi smo završili u Sonji Marinković. Međutim, Sonja Marinković više nije ta ulica. I toj ulici više ne možete da otvorite širom prozore popodne i tako dalje. Znači, to je graja, buka, galama. Godine počinju da rade svoje i jednostavno se zapitate šta i kud dalje. Ja sam svoju ličnu odluku doneo. Mislim, većina vas zna, ali ja ću na kraju onako tiho spomenuti. Ali za sve one koji žele da ostane u gradu ili da parazitiraju na njemu, kao što sam ja rešio, da ipak parazitiram od ovoga grada, bavim se nekim poslom, tu porodica mi u krajnjoj liniji veći deo vremena provodi ovde. Zelena debata se zalaže za jednaka prava za sve učesnike u saobraćaju. To je filozofsko-političko pitanje, a ne tehničko pitanje. Grad pripada svima, a ne samo vozačima automobila. Neki gradovi su to shvatili na vreme i doneli vrlo radikalne odluke po tom pitanju. Mi smo se ovde zalagali za zatvaranje centra za saobraćaj, za izgradnju biciklističkih autoputeva, pod znacima navoda, od kampusa do centra, 50.000 mladih ljudi koji bi to koristili, fantastično seme za neku novu generaciju koja će drugačije i bolje razmišljati od svih nas. Dakle, neki gradovi su rekli, jedna trećina grada u komunikacijonom smislu, infrastrukturnom, pripada automobilistima. Jedna trećina biciklistima i jedna trećina pešacima. Znači, prosto, mislim da je to stvar političke volje. Kad kažem političke, ne mislim na stranačku, nego zaista na opšte političku volju. Potom Baj Sad, Novi Sad ima sve preduslove, kao što ima generacije i mlađe i starije koje su zaljubljenici u biciklu. Mislim da bi Novi Sad trebao da uči od Pariza koji daje stimulaciju onima koji idu biciklu na posao, od Ljubljane, a naročito od Amsterdama i Kopenhagena, sve smo to ovde prošli. Kultura tišine. Da bi se čula festivalska buka, potrebno je da bude prethodno tišina, rekli bi ovi za Alan Forda, verovatno neki od vas znaju ko je Alan Ford. Novi Sad mora da vodi računa o tome da on mora biti grad i građana trećeg doba, da nemaju svi mogućnost da se otisnu na obližnju Frušku goru ili u neku veću divljinu i da jednostavno kultura tišine mora biti utkana u sve gradske odluke, u sve gradske namere. Dakle, mi smo prošli jedan vrlo loš period, mislim da se još uvek borimo sa njim, iako ima nekih pomaka, gde je buka, kultura buke pod znacima navoda ušla u stambene četvrti, ušla u porodični život, ušla u termine kad ne bi smela da se desi. Ja se iskreno nadam da će neko shvatiti da je tišina neophodna da bi se naš organizam obnavljao, da bi naš organizam te receptore svoje lakše otvarao, a ne zatvarao. Zračenje javnosti bila je jedna od tema o kojoj smo ovde govorili i tu se može mnogo uraditi. Mi u mnogome smo divlji zapad po tom pitanju. Znači, ono što je najgore moglo da se uveze, uvezli smo na taj način sa zapada, to je neograničeni broj baznih stanica, potpuno odsustvo kulture elektronskih komunikacija. Mi ne govorimo o tome. Znači, informacija koja je potpuno tačna, Wi-Fi, ruteri koji imamo svi u svojim kućama, su najveći izvor elektromagnetnog zračenja u našoj blizini. Mnogo veći nego mobilni telefoni. I to ćemo potvrditi svi inženjeri, svi elektroničari. To se zove elektromagnetni smog. Da. A mi ga sami, ne pada nam na pamet kad uveče legnemo da ga ugasimo. Nego nam to zvuči po celu noć, a eventualno znamo, kao što je i tačno, i da mobilni telefoni imaju određeni stepen zračenja, naročito kada su aktivni.
Znači, zračenje javnosti je nešto što podrazumeva prvu edukaciju o korišćenju mobilnih uređaja, elektronskih uređaja dece u školama, potom o našem korišćenju u našim domovima, a potom da se uradi ono što je već trebalo biti zakonom uređeno. Da se radi o aktivni gromobrani, kojih u Novom Sadu i dalje ima preko 40, i sad smo u dometu jednog od njih, znači, uklone, svi zakonski rokovi su prošli. Potom smo govorili o ljubiteljima i ljubimcima. Ja sam to ovako simboličko nazvao, nadam se da ne vređam ljubitelji književnosti. Nisu problem ljubimci, problem su njihovi vlasnici. Neodgovorno vlasništvo je ključan problem života sa ljubimcima u gradu i to je nešto što se mora drastično kažnjavati i mora se oformiti fond gde će te kazne ići i gde će se ja tačno, transparentno videti gde se ta sredstva usmeravaju. Nema nikakve dileme da je u poslednjih par godina u gradu vidljiv napredak po pitanju odnosa prema i ljubiteljima i ljubimcima. Površine za istrčavanje, da li mogu biti urednije, da li mogu biti raznovrsnije, to zavisi od nas. To ne zavisi samo od ljudi koji rade u javnim preduzećima, to zavisi od naše samoorganizovanosti, naše inicijative, ali je izvesno da postoji određeni napredak. Potom parkovi i plaže, tu smo imali par anketa gde sve govore o tome da je dostignuta tačka trpeljivosti, komercijalizaciji sadržaja na štrandu, u parkovima i sve, i da postoji jedna vrsta građanskog otpora. Realno je očekivati da će do 2021. godine taj trend biti na ovom nivou, ako ne i viši. Prosto ta godina, omladinska prestonica, pa evropska prestonica kulture, traže određene podesne prostore za svoje događaje. Međutim, treba razmišljati šta posle toga. U tom kontekstu je ideja zelenog ombudsmana, to sam već objasnio, to može za početak biti neki zeleni savjetnik, neko ko će voditi računa, zelena savest grada, skretati pažnju, alarmirati gradske oce i javnost na pojave koje nisu dobre. Ovim nije obuhvaćeno, na primjer, pitanje otpadnih voda, koje je možda jedno od najozbiljnijih pitanja, ali nisam imao, verujte mi, snage, a naročito znanja, da se sa tim pitanjem ozbiljnije borim, što ne znači da se nećemo pozabaviti u nekom narednom periodu. Ovako sklopljen skup tema, uz dodatak tih još nekoliko važnih, jeste neka vizija Novog Sada za figurativno 2022. godinu. Ovo će definitivno na ovaj ili izmenjen način biti neka politička platforma koju će neko jednoga dana izaći, jednog dana pobediti ili nam neće ostati ništa drugo. Sve drugo ćemo potrošiti izuzev dobre atmosfere u gradu ako želimo u njemu da ostane. Kogoda to bude, nadam se da će biti iskren, tako da prosto ovo je nekakav naš mali doprinos i omaž onome što jeste budućnost Novog Sada. U tom tekstu koji nosi naziv Vizija 2022. Zeleni grad, na kraju kažem da li sam optimista, da li verujem da bi naš grad mogao postati mnogo zeleniji, neuporedivo čistiji, vazduhom svežiji, tiši prostor za život. Umesto odgovora daću vam jedan savjet koji, da kako ni sad, ni oni koji su čitali tekst nisu tražili. Koliko tragate za beskompromisnom tišinom, celodnevnim mirom, opijajućim zelenilom i uspavljujuće čistim vazduhom, dobrodošli na Frušku goru dok još ima mesta. I dok i ne poseku. Pa, žalosne su slike koje se svakodnevno mogu videti, ali to je tema koja je toliko bolna i da imam utisak da ne volim da spomenem, iskreno rečeno. Ono što ćemo mi uraditi, pokušat ćemo da budemo pozitivniji po tom pitanju. Naredne dve debate, u februaru i u martu, tako je planirano, govorit ćemo o najmanje tri porodice koje su svoje utočište našle u okruženju, koje je bitno drugačije od svakodnevnice u kojoj većina nas živi. Na Hopovu, na vrhu između Starog i Novog Kopova, postoji Marinin i Vukov raj. Marina i Vuk Krstić je bračni par, čija su deca već velika, žive napolju, studiraju, doktoriraju u Beču, a oni su posle putešestvija od Sarajeva, Beograda, Južnoafričke republike, Kotora, arhitektonskog, prevodilačkog posla, posla oblasti, cateringa i sve, završili upravo ovo. Nisu to, kažu, planirali bili direktno. Jedno vreme su razmišljali negde o zapadnoj Srbiji i onda jednog trenutka za 6 meseci je doneta odluka. Prodat je stan u Beogradu, kupljena je parcela na Kopovu i krenuli su i uspeli da izgrade jedan vrlo neobičan ambijent i dom. Ja sam njih nedavno upoznao, a njihovu kuću sam upoznao dok je još bilo u povoju. Jer ja, tragajući za nekim svojim kutkom sveta,
umalo nisam postao njihov prvi komšija. Dakle, kuća jedna pored njih, ova je bila predmet mog interesovanja, tako da sam kasnije nekoliko puta odlazio u špioniranje da vidim šta taj čovek radi. Vuk je sam svojim rukama izgradio najveći deo kuće koju ćete videti u par slajdova. On je arhitekta sa značajnim iskustvom, neverovatan graditelj, neverovatno snažan i po karakteru, po fizičkoj snazi i duhu. Trenutno traži novu snagu, oporavlja se. Ovo je kuća sagrađena od blata i od slame. Znači, na potpuno tradicionalan način. Ovo je kuća ljudi koji su mnogo čitali, mnogo čitaju, slikaju, imaju neverovatno iskustvo. I vi u svakom detalju to iskustvo apsolutno prepoznajete i vidite. Mene je fascinirala, na primjer, fascinirao me ovaj dimnjak. To je centralno grejanje na Vukov način. Dakle, imate kuću od nekih 150 kvadrata, gde se sve vrti oko tog dimnjaka i jednog Franklin kamina. Cela kuća se greje pomoću tog jednog Franklin kamina. I u toj kući je stvarno jako toplo. Znači, ja sam imao prilike u hladnim danima da boravim i da se uverim. U stvari, ideja je vrlo jednostavna. Imate dimnjak koji je sa svih strana slobodan i koji faktički na njega se naslanjuju sve prostorije. Ja sam se onda setio kuće u kojoj sam ja proveo dobar deo života, koja je od naboja od zemlje, gde je upravo tako dimnjak bio postavljen. Dakle, imali ste nekakvu malu trpezariju, odakle se ložila jedna kaljava peć, i ona je bila prizemna, stara vojvođanska kuća. S jedne strane je bilo kupatilo, s druge strane kuhinja, i taj dimnjak je zahvatao te prostorije. Tu je svugde neverovatno bilo toplo, uz vrlo skromnu količinu drveta. Vuk kaže 8 do 10 kubnih metara drveta potroši za jednu sezonu, pri čemu ja moram priznati da je toj kući zaista prema svim standardima vrlo toplo. Sad, naravno, nije svugde potpuno isto, ali nije ni velika razlika. Kuća, ako ste videli, ima jedno rešenje koje će se ponavljati mnogo puta kasnije. Ima taj staklenik sa južne strane, dakle, tog staklenik gleda na južnu stranu. Irig vam je faktički u tom slučaju na istočnoj strani tamo. Taj staklenik je prvo neka vrsta male permakulturne bašte, a s druge strane pravi efekat rombovog zida. Dakle, tu se akumulira velika količina toplaze sunčanih dana. Vi ne možete verujete koliko na Fruškoj gori ima više sunca nego u gradu. Što zbog položaja zgrada, svega i tako dalje. Ja isto imam boravak na južnoj strani i danas je bilo neverovatno sunce. Znači, bukvalno neverovatno sunce tokom celog dana i ovde se strašna količina toplotne energije akumulira i onda se noću otvore vrata od pravog dela kuće gde ta toplota faktički ulazi jer ona se ne može razmeniti kroz taj debeli drugi zid od blata koji kuću deli sa trombovim zidom. Ja se izvinjam, samo ja imam nekakav privatni... Dobro. Vuk je projektovao ovu kuću, sam je napravio sa jednim majstorom i četiri fizička radnika. I danas ga možete zateći kako seče, pravi bungalove, pomoćne prostorije sa zelenim krovom gore, ima svoj vinograd, svoja vina. Znači, prosto onako, ne znam kako da vam kažem, čovek renesansnog profila, renesansnog doba, vrlo interesantno za videti i ja prosto nisam mogao da verujem taj kvalitet gradnje koji je moguć u samostalnoj izvedbi, znači postići. Vuk ima svoju vodu, međutim, on ima gradsku struju. Znači, koristi blagodeti urbanog dela, iako od grada tu nema nigde kilometrima nikoga. Ovo je porodica Rakarić, to je druga porodica, oni žive u Rakovcu, oni su nešto mlađi ljudi, Vuk i Marina su, ajde, uslovno rečeno, mojih godina. Porodica Rakarić je porodica ozbiljnih intelektualaca. Ivana je diplomirala arhitekturu, bavi se takođe samoizgradnjom, drži radionice, predavanja, a njen suprug Zvonko je vanredni profesor na Fakultetu tehničkih nauka, predaje upravo mehaniku i discipline tehničke mehanike. Oni su sagradili raketnu peć. Vidjet ćete kasnije kako to izgleda, ne izgleda uopšte moderno.
koja omogućava da sa neverovatno malom količinom jednostavnog granja, kakve na Fruškoj Gori ima mnogo, postignete vrlo interesantne efekte po pitanju energije, bilo da je za zagrevanje prostora, bilo za kuvanje i tako dalje. Ovo su njihovi slajdovi, njihovi komentari, ja ću ih samo eto kratko pročitati, neću dodatno komentarisati. Oni su rešili da napuste sigurnu gradsku zonu i želili su da formiraju život u skladu sa prirodom. Kako su oboje ljudi čiji je posao i rad vezan za grad, za obrazovanje, rešili su da to bude negde u blizini, u zaleđu našeg grada. Oni istražuju odnos sa prirodom i sa novom zajednicom. Ivana ima ideje o kojima će vam ovde govoriti, o nekom matičnjaku, dnevnom boravku dece, radu, edukaciji, učenju dece o ljubavi prema prirodi kroz neke taktilne veštine i tako dalje. Evo, kažu, adaptacije uklapaju se u novu sredinu fizički i mentalno. Dakle, vidimo kako to izgleda kada uspeta obudi, kada prosto naučite da pratite ritam prirode, pa i sa svojim navikama poput kafe, nekoj rakije. Ali pošto je ovde zabranjeno konzumirati alkoholna pića, nećemo spominjati ko to. Slobodan korak, prostor za tišinu, vreme kao saveznik. To je živa istina. Jedna od prvih posledica boravka u prirodi jeste ta širina vremena koju imate. Ja kada sam ostavio pušenje pre nekih 15-20 godina, kraće sam počeo da spavam sat i po vremena. I to je bila prva posledica koju sam primetio. Druga posledica je bila neki kilogrami koji sam dobio, ali s tim sam se relativno lako izborio. Ali mi je bilo fascinantno da spavam sat i po vremena manje, a da se osjećam mnogo svežije. Tako i kad odete u prirodu. Odjednom imate neuporedivo više vremena. Oblikovanje i revitalizacija kuće i okućnice prema sopstvenim potrebama, dakle, oni su našli nešto što je već tamo bilo, ali nije bilo onako kako su oni zamislili i oni su krenuli u svoju priču. E, ovo je sad taj njihov kutak sa raketnom peći. To sve što tu vidite, to je raketna peć. Ja neću da vam objašnjam ili ne znam da vam objasnim, ali to su silni kanali, akumulatori u kojima ta toplota založena na jednom mestu sa skromnom količinom grana cirkuliše, greje celu kuću, drži tu toplotu. Znači, to nije samo stvar emitovanja, nego držanje toplote i oni se hvale i svi potvrđuju da je to neverovatno dobro rešenje koje greje u ovom slučaju i dušu, ko voli taj stil i ko voli takvo graditeljsko pitanje. To je jedan stari rimski način grejanja zapravo, gde se koristilo zidno i podno grejanje u isto vreme. Rimljani su imali pod koji je imao ispod sebe neku vrstu polupodruma, onda kada tu založe vatru, onda puštaju da kroz pod greje, a ujedno puštaju kroz kanale da ide i zidovima, tako da je to jedno jako dobro rešenje. Jes, znate što, kad se vraćate u istoriju, vidite niz rešenja koje su u stvari bila vrlo funkcionalna, bez obzira što danas deluju drugačije. Većem delu, na primjer, pogotovo znamo u Šumadiji, vi imate te kuće gde je donji deo bio u stvari prostor gde je boravila sitna stoka. Ja? Ta stoka je grejala taj prostor. Vi ste imali isto neku vrstu potnog grejanja, sve živo. Znači, nekada se čovjek borio sa energetskim potrebama i pronalazio rešenja koja su bila održiva, koja su bila vrlo funkcionalna. To nisu slučajne stvari. Od položaja kuće za koje mi dobro znamo u Vojvodini, koja strana je okrenuta uža prema vetrovima, koja južna prema suncu i tako dalje. Tako i ovo, naravno da je to već viđeno rešenje, ali sad u današnje vreme izgubile su se veštine projektovanja. Ovo su nekad radile zanatlije, po nekom nacrtu, po nekom sećanju, po nekom iskustvu. A ovo je sada delo mladih ljudi, jednog profesora univerziteta, koji je rešio da svoja moderna i savremena znanja, između ostalog, upotrebi i za takve stvari. Rađanje porodice, uzgoj zdrave hrane, oni su se opredelili da imaju svoju baštu, neko to zove organska proizvodnja, neko govori o permakulturi, znači o tome ćete vi čuti od svih njih, da ja to sad previše ne objašnjam, u suštini većina toga govori o vrlo sličnom opredeljenju. I naravno oni kažu zadovoljstvo i mir, to je nešto što je prosto nezamislivo sa gradskog stanovišta i ja vam to zaista potvrđujem. Treći par koji je potvrdio učešće jesu Nada i Milan Đupovac. Oni su iz Šapca. Milan je ovde studirao i završio fakultet. Završio je DIF, Nada je farmaceut. Oni su kupili stan, bili u kreditnim obavezama, jurili sobstveno vreme, sobstveni rep i doneli odluku da se izmeste iz Šapca negde na obod.
ali su rekli to ćemo da uradimo tek kad otplatimo sve kredite za stan da ne bismo upali u finansijske makase. 2017. godine uspeli su da završe svoj aranžman sa bankom, kupili su plac na obodu jednog sela u blizini Šapca i Vremovac i krenuli izgradnju svoje kuće. Pogledajte vi kakva je to konstrukcija. Oblaganje trskom, blatom, slamom, plevom, glinom, krečem, peskom, pepelom. I sad kad vi vidite to, kad vam ja budem rekao da je ovo radio Milan sam, Nada mu je pomagala, da su mu pomagali bukvalno samo neko od roditelja, da li Nadin otac ili Milano Saslagać, vas nemojte mi zameriti, znači bukvalno svojim rukama, dalo bi se zaključiti da ovakav poduhvat može da izazove samo vredan čovek, snažan čovek i upućen čovek. Njihovo imanje je off-grid koncept, dakle samo održivo. Kuća od tradicionalnih i dobrih termoizolacionih materijala. Staklenik uz kuću, trombov zid je takođe na južnoj strani. Imaju solarnu fotonaponsku mini elektranu. Imaju solarne vakumske kolektore za sanitarnu vodu, za zagrevanje te vode. Imaju snabdevanje vodom iz sopstvenog bunara, imaju filter sivih otpadnih voda. To je sad jedna posebna priča, jedan deo otpadnih voda koje dolazi iz sudopere, iz kupaonice, u smislu kade, veš mašine, ide u poseban kolektor, tu se čisti, kasnije se koristi za druge potrebe kao što je WC kotlić i sve ostalo. Jer ko živi od prirodne vode zna i drugačije da je ceni. Ovo imanje porodice Đupovac danas se bazira na ovoj kući koja evo ovako izgleda. Milan Đupovac nikakvo graditeljsko iskustvo nije imao. Nikada, kaže, ciglu jednu nije uzeo, stavio, postavio sa zidom. Projekat ove kuće uradio je Vuk Krstić, kog je među vremenom upoznao, dakle, arhitekta s početka ove priče, koji je prvo kao arhitekta taj projekat ponudio, a potom kao prijatelj i savjetnik svakodnevno nadgledao i radio. Raketnu peć su mu uradili Rakarići. Napravljena je jedna velika radionica dvodnevna tu, gde svi zainteresovani koji su došli mogli su da pomognu u tome, faktički neka vrsta mobe i ta peć je kao takva profunkcionisala. Sa ove tri porodice i sa još nekim ljudima, čiju potvrdu čekam, razgovarat ćemo u okviru sledećih tema. Filozofija života sa prirodom. Dom i ognjište kao graditeljstvo i atmosfera. Funkcionalna pitanja, voda, energija. Živi svet kao nova porodica i najbolje komšije. Dakle, ono što kaže naš gost dr. Milankov, mi imamo u svojoj genetskoj strukturi tragove svakakvih živih bića, prosto ih i treba posmatrati kao novu porodicu najbolje komšije. Ideja današnjeg ovog dela prezentovanja je bila da sve one, pozovemo sve one koje interesuju ovakva vrsta života, koji se razmišljaju da li o tako radikalnim ili manje radikalnim potezima, da pripreme svoja pitanja, bez obzira da li su filozofskog ili funkcionalnog karaktera, da dođu sa njima i da eventualno dobiju podršku za svoju odluku da probaju da žive u prirodi. Pre nego što vi budete bili u mogućnosti da postavite pitanje pre svega mom gostu, a ako vas nešto interesuje možete i meni, ja ću samo ponoviti jedan deo, završen deo iz onoga mog teksta, ukoliko tragate za beskompromisnom tišinom, celodnevnim mirom, opijajućim zelenilom i uspavljujući čistim vazduhom, dobrodošli na Frušku goru dok još ima mesta. Ovo je moj raj na južnoj strani, dakle, u sred guste šume i ja ga ne bih menjao više ni za šta na svetu, samo da znate. Eto, hvala vam, a sad izvolite, pitajte.